Lepo je kad se ljudi pitaju na reviji, kad se desi neka pumpa, ono kao, da li je ovo muško ili je žensko. Volim taj adrenalin kad se pojavi minut, dva pred reviju, volim kad vidim fotografije koje smo fotkali, kad vidim koliko je to fenomenalno ispalo. Pa što se tiče ženskih i muških revija, ja u Srbiji sam radio 2-3 muške revije samo, a 10, 15, 20 ženskih. Lepo je kad se ljudi pitaju na reviji, kad se desi neka pumpa, ono kao, da li je ovo muško ili je žensko, ili bitno je da ima reakcija. To je najbitnije. To sve nekako dođe prirodno. Ja to kad obučem, tačno znam kako trebam da iznesem. Da li je bilo situacija da ti neki muškarac priđe sa namerom da te muva, jer misli da si žensko i kako si tada reagovao? Da, pa često se dešava, da, moram priznati, pa kako reagujem? Ili iskuliram, zato što stvarno nemam život sad objašnjam. Znači, objašnjavati sad njemu, nekom nepoznatoj osobi da sam ja, jel, da je muško, da je on pogrešnom, dešavalo se i da objasnim ranije i jednostavno ljudski mozak je čudo, ono kao, ne smeta njemu, to ne smeta. Ja se ne osjećam sada da bi ja, ne znam, menjao pol ili ti šta god, samo jednostavno volim da manipulišem i da se igram. Što ne znači da ja u jednom trenutku apsolutno s tim neću prestati.